I dosta su ljudi bili skeptični prema njegovom, jel, tom nastupu i sve to. Danas su Sopa i 6-8 tisuća luđaka. Ja vidim tribinu, svi smo zajedno. To je baš simbioza i karizmatičan je jako. Je. Jednostavno je takav lik. On vuče sve. Ta njegova energija. To je ja kažem, isto imam tu neku volju, idem glavom kroz vidi sve, ali ne mogu brati toliko ko. To je nemoguće. Ja, to je takva pozitiva.